Poštovane kolege narodni poslanici, predsedavajući, uvaženi građani Srbije koji pratite ovu raspravu u pojedinostima o 62 tačke dnevnog reda koje se spojene u jednu tačku dnevnog reda, čime je 62 puta manje vremena za opoziciju da govori o predloženim zakonima i kada tome pridodate i ovo što upravo radite, a to je 385 amandmana koje ste vi kao vladajuća većina predložili na predloge zakona vaše vlade, što znači ili da su ti zakoni loši pa morate 400 amandmana, ili da nećete na kraju ni glasati za sopstvene amandmane, što govori da ste ih predložili samo zato da biste pojeli vreme opoziciji i da ne bismo mogli da govorimo o temama koje su na dnevnom redu, a posebno predlogu zakona budžeta za sledeću godinu. Naravno, niste spremni da odgovorite ni na jedno pitanje. Niste odgovorili na pitanje da li stojite iz izjave vaše kolege Zvonimira Đokića da sve nas iz opozicije u Srbiji treba da pojede mrak. To nije tačno, kolega Obradović, i molim vas da govorite istinu. Nije tačno. Ja odlično znam, nemojte da čitam stenogram. Pa može. Ali nekom drugom prilikom, sada ne. Zatražite ponovo reč i skrećem vam pažnju da ne optužujete kolege poslanike za ono što nisu rekli. Izvolite. Svoje predsedavajući, moj kolega Dragan Vesović je jutros pitao ovde javno ministre koji su prisutni, a i vas lično i sve vaše kolege, da pročitate stenogramske beleške, da vidimo šta je rekao gospodin Zvonimir Đokić i da vidimo da li ćete se izvinite i ograđati. Niti ću da se izvinjavam, niti ću da se ograđam, jer zato nema potrebe. Kolega Đokić je rekao sledeće, da je opozicija na Kosovu takva kakva je ovde, njih bi pojeo mrak i ja sam srećan što živim u Srbiji u kojoj opozicija ima ovakva prava. Meni ne treba stenogram. Ja odlično pamtim šta je ko rekao. Nastavite. Ja isto odlično pamtim šta je ko rekao, a građani Srbije neka procene šta je ko rekao, a koja su prava opozicije u ovoj Narodnoj skupštini čujemo i sada dok ovde se urla sa suprotne strane i ne dozvoljava mi se da govori. Naravno, isto je pitanje na koje nećete da odgovorite kada će biti smanjene akcize i PDV na gorivo u Srbiji, kada ćete se oglasiti o progonu Srba u Crnoj Gori i o zabrani profesoru doktoru Dejanu Miroviću, univerzitetskom profesoru, da uđe u Crnu Goru tamo gde je rođen i da obiđe svoju porodicu od strane crnogorskog mafijaškog režima. 4 dana i godinama ćutite na sve što radi režim u Crnoj Gori i nećete o tome da se izjasnite. Nećete o tome da se izjasnite ni koga to angažuje Tony Blair da bi pomagao Aleksandru Vučiću i vašoj vladi i ko plaća Tonija Blaira, da li je plaćen iz budžeta ili ne. Nećete se izjasniti onome što vam je ovde javno predočeno, da javni dug raste od kad ste vi na vlasti, da je porastao 10 milijardi dolara. Zahvaljujem kolega Obradoviću. Kolega Rističeviću, po poslovniku, izvolite.